dobrodošli u moj show. Branka, pre svega vama, dobroveče, prvi put ste ovde. Veliko mi zadovoljstvo. Imam po jedno pitanje za vas, jedno pitanje za tebe, Đule, onda moramo pravimo kratku pauzu za reklame. Za vas, Branka... Pa znaš kako, stvarno nije u redu da pevaš pred svima pesmu o tvojoj bivšoj ljubavi Rajki, ali dobro, predam ovako. Stvarno, pa si... Ali nije malo. Dovoljno smo se. Rajke, vatrena. Nemoj ti meni Rajku! I lepo miriše. Pušite. Dobro, ne bi ja baš sad tako to stavljala na visoke lestvice, ali bilo mi je drago što je to rekao. Kako vi uopšte podnosite život sa njim? Kako? Lako. Pa, znaš šta, šaramantan je. Pa, simpatičan je ti. Jeste. Je li laskav? Neodoljiv je. Ja ću se zaljubiti u njega ako nastavite. Dobro sad. Nemojte, molim vas. Nemoj sad. Đule. Drugi put. Imamo dva ozbiljna... Da nema ovog prvog, ne bi bilo ovog drugog. Bez vas toga ne bi bilo. Vama zaista neka sad stvarno ozbiljna normalna pitanja o pozorištu, o nastupima, o CD-u i tako dalje. Zatim je i dobrodošli u Srbiju 300. Da, pa evo, 500 je bilo u Čikagu, kao što si rekao, i bilo je jako uzbudljivo, baš uzbudljivo, jer smo napravili pauzu od 10 godina. Pa to je predstava koju ja mnogo volim, koja je imala svoju premijeru pre 20 godina, priča o dva muškarca i dve žene, oni sa Marsa, one sa Venere, pa se onda sudare, pa se tu svašta nešto lepo dogodi, pa opet svetlosnih, ne znam, hiljada godina budu daleko i tako dalje. Draga mi je predstava jer negde na jedan duhovit način govori u stvari o ozbiljnim problemima muško-ženskim, različiti svetovi i pokušaj da se razumeju i negde dođe do toga, onda se uplaše te bliskosti i tako dalje, ali mislim 1 sat i 45 minuta koliko traje, a ne traje uvek isto, pošto Dragan dosta improvizuje, ali se stvarno publika smeje i onda malo nekad zastane knedla u grlu, pa se onda opet zagrcno od smeha i zato mi je draga, ljudi posle te predstave izlaze srećni i mislim da je to lep osjećaj i za nas glumce. Jao da ti kažem. Znači, Olga, moja divna prijateljica, Olga Odanović, divna glumica. Znači, nas dve smo bile neverovatne, jer smo u Čikagu, po blues klubovima, New York, ma nema, potpuno nismo spavale, mi smo kao deca, ali su nas prozvali super tetke. Jer smo bile nevjerovatne. Olga je bila super tetka, a ona je bila Sveta Branka. Sveta Branka, zato što je ona daje... Koji niste znali, hala sportova je hram rock'n'rolla i prve gitarijade održane u Beogradu su bile 60-ih i 70-ih upravo u hali sportova. Povratak korenima. Aplauz za muziku. Pa lako. To je stvarno za medalje. I lako i teško. Ima tu svojih prednosti i mana. Ako uzmeš, kada ćeš se, ako ne uzmeš, kada ćeš se. To ti je tako. Gali, šta ti imaš da kažeš na tu temu? On uglavnom ne govori njoj čast. Ovo je pošteno. Za koje se ispostavilo da je istinito, da ako želiš da odnos između muškarca i žene funkcioniše zaista besprekorno. A taj između prošlosti i budućnosti je sadašnji. Bravo, bravo. Mi smo uvek u sadašnjem trenutku. Kažem, Sveta Branka. Sveta Branka! Evo reci ti mi... Ne znam šta da kažem, jes? Jes. Ne morate, jok. A bilo bi zanimljivo. Copyright je tvoj, ali ću ja pustiti jedan... Kao? Manje više to je na... Ovdje je malo bilo ono što ti je ona uradila, nego su morali još motikom od Od tad je miran ko bubica. Sad se zna ko je gazda u kući. Da, to se zna. Mislim, zaljubili ili kako to već... Otprilike to je bilo to vreme, da. Romantično. Pa ne znam da li u sanduku. Nije baš u sanduku. Nije? Nije. Bilo je to puno romantičnih trenutaka, ovo je sad jedna specifična scena koja uopšte nije bila laka za uraditi. Da, ali je posle toga... Sve počinje, završava se u sanduku. Da. Obrni okreni. Pa tad je već, da, tu smo... Jer to je psihološki jako važno. Da li on leži, tek će da bude ili voleće ovu ženu. Sad da ispričam ja jedan vic. Kako da ne, naravno. Mislim, imam još jedan, ali ovaj hoće. Muškarac i žena leže
krevetu i spavaju, on je okrenut leđima i ona sad kao, ja, stvarno više me ne voli, ko zna na koga misli, ne, to je strašno. A on ovako gleda gore i kaže, muva na plafonu. Nešto... Ma ne. Generalno o ženskoj i muškoj skapirao sam, psihologiji, ne, zato što žene uvek komplikuju stvari, a muškarci su, mislim, mnogo... Ovo je velika pobjeda za nas muškarci, zaista. Velika, mnogo hvala, Branka, stvarno. Ali to je istina. Pa ja mislim da ti si bio već 3 ili 4 puta, tako? Običaj je da se svira i da se peva i tako će